još 2 miliona dinara za sve aktivnosti, pre svega za mentore, kao i dodatnu opremu za Centar za talente. Oko 450 talentovanih mališana prolazi kroz naš centar i po izveštaju doktora Markovića, to je jedan od, ako ne i najuspešniji centar za talente u našoj republici, ne obuhvata samo talente iz grada Čačka, već i iz Milanovca, Požege, Ivanjice, Lučana, Arilja i čitavog regiona. Želimo da ih i nagradimo i da ih nagradimo sa opremom, naravno i sa sredstvima i da kroz novo mentorstvo, doktor Marković i njegovi saradnici su uveli i mehatroniku, pronašli su mentora za mehatroniku, što je nama veoma važno, jer uskoro će i krenuti još jedna sjajna fabrika u Čačku, koja baš treba da ima takve stručnjake iz oblasti elektrotehnike, mehatronike, i to je za nas mnogo važno, i ti mladi ljudi da već odmah ili kroz dualno obrazovanje ili direktno nađu posao u ovoj fabrici ili nekoj, naravno, nekoj domaćoj.